Jej, brusam vam luku. Znaš ti kako šije? Mone. Znam da imaš komplekse od malog Francuza, VTS pod haubom, kakva mi je guza. Prednji deo vidiš isključivo kad se slikam, dok na parking stojim ili Instagram listam. Previše sam brz da bi me prestigao, ti još nisi krenuo, ja sam već stigao. Volim ovaj auto, više i od sebe, ne daj Bože da ga neko slučajno ogrebe. Škorpion mi nik, slobodno zaprati, kupi brža kola ili reci tati, slobodno navrati. Tu sam ko Dajona, zajedno s ekipom koja voli kola. Tu je i Nikola i još par ortaka, pa dođi da vidiš koliko je ekipa jaka. Koliko je ekipa jaka. Jao, jao, ja. Vozi se kroz kraj, crvena Red Fury, skloni se sa puta, mnogo mi se žuri. Trncavam u oku, znaš ti kako šurim, zato skloni se sa puta.